Mogu li ja vas nešto prijateljski da zamolim? Izvoli. Da se prošetamo do gradske bolnice. A što? Jer izgledam loše? Veoma loše. Pa umorio sam se, brate. Jurim te tu. A i moje srce baš... Živci. Živci? Da. Živci su vam popustili. Jakovljeviću, pa ti nisi normalan. Šta ti ideš s tobom u bolnicu pa da me tamo odvedeš kod tvojih lekara da me zatvore u sobu kao lodaka, jel? Jel ti misliš, Jakovljeviću, da sam ja lud? Vodite me u policiju. Sa vama više neću da razgovaram. Čekaj, Jakovljeviću, čekaj malo. Da prvo ovo raščistimo. Jeli Jakovljeviću, jer ti misliš da sam ja lud? Vi ste svakako bolestan čovek. A kakva je to bolest, Jakovljeviću? Ja sebe ne mogu da vidim sa strane. A nije lepo, Jakovljeviću, da budem lud, a da to ne znam. 60 godina živim normalno, a sad sam odjednom poludeo kad sam tebe sreo. Pa nisi ti takav da čovjek zbog tebe poludi. Mnogo ti uobražavaš, daj sebi ovako značenja. Jakovljeviću, nisam ja lud, Jakovljeviću. Ja sam savršeno normalan. Nisam lud, Jakovljeviću. Onda je to strašno. Šta je strašno? Da niste ludi, a da se tako ponašate. To je gore nego da ste ludi, to je... Šta je to, Jakovljeviću? Šta? Hoćeš ja da ti kažem šta je to? Jakovljeviću, to je mržnja i gađenje. U ratu ste me ranjavali, jedva sam živu glavu izvukao. A ko mi? Ko to mi? Vi! Ti! Tvoj otac, tvoj brat i sve one koje smo pobili i oni koji su uspeli da pobegnu. Kad ste vidjeli da mi ne možete ništa, da sam izvuku živu glavu, onda ste me zatvarali. Nije vam odgovaralo da svi budemo jednaki i da nema ovakvih razlika među ljudima. Nije se rat ni završio, a ti si se vratio sa pošteno zarađenim kapitalom. Pre tebe njih 1000, posle tebe još 1000. Da ponovo zidate dvorce i zamkove, da ponovo tlačite i uništavate ljude. Jeli? Pa su mene zatvarali samo zato što su me terali da verujem, a tebe ne zatvaraju zbog onog zbog čega smo se borili. Pa majku vam jebem! Šta to znači? Pa to znači da sam ja cijelog života bio budala koji je radio protiv svojih principa, da sam bio stalno na suprotnoj strani. Jer to znači? Pa jer su mene zatvarali samo zato što sam vikao živeo Staljin i svjetska revolucija. Jeste me zato zatvarali? Pa šta je trebalo da vičem? Živeo kapitalizam! Slušaj ti, Staljin vas je ubijao, a vas nije ubio dovoljno. Ja sam njegovu sliku držao kao ikonu 5 godina i držat ću je ponovo. Nećete vi da dobijete dok god sam ja živ. Ja, moj brat i 1000 maškrine! Pa ko si ti?